can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through. Biljana Oljača dugo se bavi područjem odnosa sa javnošću, a sve je počelo sasvim slučajno, za one koji veruju u slučajnosti, ili pak nije mogla pobeći od svoje suštine. Završila je studije ekonomije, a profesija PR menadžera ju je vukla i kaže bila je sama protiv svih u svojoj odluci da promeni kurs izbora. Ja sam, kada sam upisala PR, zaista bila sama protiv svih. Dakle, niko nije verovao da ću ikada to raditi u zemlji Srbiji, da će to ikada zaživeti kao profesija u ovoj zemlji. Čak i ja sam nekada možda bila skeptična kao da li je to pravi put, ali sam onda samo pomislila da li ti to, Biljana, želiš. Da, želim, to je onda pravi put. Mislim da sve će prati hrabre i da zaista se svaki trud u životu isplati, to zaista mislim, jer ja čak nisam ni završila te studije sa BK televizije, koja je tad bila zaista jako, jako gledana i svakako je bila televizija koja ima zaista jako, jako dobar imidž, su čuli da postoji jedna Biljana koja završava PR na poslediplomskim studijama. Pozvali su me i ja sam u roku od, ne znam, 5 dana počela da radim tamo i to je zaista bilo ostvarenje jednog životnog sna. To zaista mogu da tvrdim, jer recimo baš kad sam studirala taj PR i kad sam prosto, kako bih rekla, razgovarala s nekim ljudima koji rade PR, sećam se da sam razgovarajući s jednom damom koja je bila tad PR jedne banke, dobila njenu vizit kartu na kojoj ispod imena pisalo PR manager. Ja sam pogledala to i rekla sam, Bože, koliko je ova žena srećna. Nakon, ne znam, 2 meseca ja sam imala takođe vizit kartu na kojoj ispod imena pisalo PR manager. Danas predstavlja knjigu koju je napisala. Istine i zablude o PR-u. PR u Srbiji se poistovećuje sa odnosima sa medijima, pre svega, a ono što ja stalno ponavljam i što bih volila, eto, tako da široka javnost zna, jeste da su odnosi sa medijima, znači samo jedan, da kažem, jedna ciljna grupa sa kojom komunicira menadžer za odnose sa javnošću. Jako je širok spektar ciljnih grupa, znači komunicira sa internom zajednicom, dakle sa zaposlenima, interni PR je jako bitan, krizni PR je jako bitan, kupci, dobavljači, društvena zajednica u kojoj posluje, kompanija itd. Mogli bih do sutra pričati o predrasudama i ja sam zato baš i napisala knjigu o tome, dakle koliko predrasuda ima o PR-u, recimo kada je interni PR u pitanju, šta su tu predrasude, da to uopšte nije potrebno našim kompanijama i da jednostavno dovoljno da poslodavci daju radnicima platu i da će radnici biti zadovoljni. Prosto u velike svetske kompanije tako ne razmišljaju, zato što je zaista neophodno da menadžment kompanije brine o svojim zaposlenima. Šta to znači? To znači da brine o njima u najširem smislu te reči, dakle da se zaposleni osjećaju prijatno u radnoj atmosferi, odnosno u kompaniji u kojoj rade. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da, recimo, velike kompanije organizuju vrlo često, recimo, team buildinge za svoje zaposlene, to je znači jačanje timskog duha unutar kompanije, radnicima daju, recimo, besplatne termine u fitness centrima posle radnog vremena, ukoliko radnici sede jako dugo, zatim organizuju im besplatne preglede, brinu o njihovom zdravlju i tako dalje. Zatim brinu o njihovim porodicama, ne samo o njima. Dakle, vrlo često organizuju, recimo, pozorišne predstave za decu zaposlenih i tako dalje i tako dalje. Jako je širok spektar stvari gde poslodavac može da pokaže zaposlenima da mu je stalo do tih zaposlenih i da zapravo zaposleni njemu znači. A zašto se sve to radi? Zato što je zadovoljan zaposleni, motivisan radnik. I verujte mi da nikada, bar koliko ja znam iz moje dugogodišnje PR prakse, se nije desilo da su to uzaludne ulaganje. Dakle, kada god je neki poslodavac ulagao u svoje zaposlene, jer ipak su zaposleni najveći kapital jednog poslodavca, uvek se to u rezultatima rada i videlo. Često ćemo čuti da su ovakvi uslovi u zemlji Srbiji retki i istina jeste da se morate prilagoditi situaciji, ali ova knjiga je tu i da pruži savete i jednoj i drugoj strani, bez pretenzija, već samo kroz iskustvo autorke.
Vrlo je bitno da je pročitaju prosto mladi ljudi koji nameravaju da se bave PR-om. Zašto? Zato što oni nekako vrlo, površno shvataju PR, ako smijem tako da kažem, i prosto ne znaju šta ih sve to čeka na njihovom PR putu, a ja sam negdje stvarno kroz primjer iz moje PR prakse objasnila šta ih čeka na njihovom PR putu i prosto ako im se to dopadne, sjajno, dobrodošli, ako ne, onda je bolje da se opredele za nešto drugo. E sad, vrlo je bitno da je namijenjena i direktorima i vlasnicima kompanije. Zašto? Zato što od njih mnogo toga zavisi. Mnogo toga zavisi, pre svega, koliko oni znaju o PR-u i koliko poznaju u profesiju, zavisi koliko ćete vi kao PR menadžer imati prostora da realizujete svoje ideje i da prosto plasirate ono što mislite da će biti dobro za tu kompaniju u javnost. Znači, podrška vlasnika i direktora kompanije, dakle nadređenih, je u smislu realizacije vaših ideja kao PR menadžera jako bitna i zato se zaista nadam da će oni biti spremni da uče o PR-u i da će ovo biti jako korisno štivo za njih, jer će na taj način biti podrška, a ne kamen spoticanja svojim saradnicima u PR-u. Sanjajte svoje snove. Preispitujte svoje ljubavi prema različitim profesijama. Možete da birate, učite, obrazujte se i imajte na umu da uvek postoji izlaz. Draga Lunjevica Mašin Obrenović, žena koja nije pripadala svom vremenu, nevoljena dovoljno u detinjstvu i večito gladna za još koji osjećaj više. Nisu je razumeli, te tako i ovo prva monodrama koja pokušava da prikaže lični doživljaj dragi Mašin. Kako pobednici pišu istoriju, možemo samo donekle znati šta je bilo u njenoj duši i kakav je bio život kraljevskog para. U meni samo suze lete na oči, mislim, nad njenom sudbinom. Dakle, način na koji je umrla i ona i sve, koliko... Ja sam potpuno ušla u ulogu jedne žene koja je želela zapravo čoveka svog života, želela ljubav, ali to je drugi nisu dozvoljavali i suštinski svi su bili protiv nje, a mi ne možemo znati njenu sliku iznutra i ono što se u njenom srcu odvijalo, ono što njoj jeste u želucu, stomaku i u duši. Tako da je to je ono zbog čega je teško biti sat i 15 minuta na sceni, jer vi to sve isto proživljavate kao što i ona proživljavala. Samo su me rudničani dočekali sa radošću. Samo sam njima služila na čast. Opet se i tamo našao neko da zbije neotesane šale u mojoj Lunjevici. Mi poslali udovicu Beograd, ona postade kraljica. Što bi bilo da smo poslali devojku, ej! Spisateljica Zorica Simović i glumica Dušica Novaković postavljaju pred nas još jedno pitanje. Menjaju li se vremena ili ne? Neke stvari i ponašanja ostaju ista, a različitost danas postaje prihvatljivija, osobito kada je reč o ljubavi. Skandaloznije je bilo tada da budete udovica koja se udaje za muškarca mlađeg od sebe deceniju, a to je danas apsolutno normalno. Tako da u ono vreme je to bilo skandalozno i jednostavno neobičajno, a danas su te neke stvari normalne. A u kojoj meri je svaka žena u jednom periodu svog života draga Mašin? Ne samo neprihvaćena, već nevoljena, neshvaćena, nedovoljna neretko i samoj sebi. U velikoj meri. Od žena se očekuje mnogo što šta u životu. Dobro, emancipacija je učinila da žena danas bude gledana potpuno drugačije u odnosu na vreme, da kažem, kada je draga živela, 19. vek, početak 20. veka, tada je bilo mnogo, mnogo drastičnije. Međutim, mnoge emocije se ne menjaju i ona pitanja u nama. Naši načini pokazivanja ljubavi, naša glad za ljubavlju, nemogućnost da budemo sami, ponašanja koja vode zadovoljenju sujete. Iz života drage Mašin i interpretacije Dušice Novaković naučit ćemo još ponešto o sebi, o svojim ponašanjima, ispraviti po koju grešku, oprostiti, a pre svega razumeti ovu hrabru ženu koja nije imala sreću da voli i da se rodi mnogo godina kasnije.
Udruženje književnika Srbije i nova knjiga pesama Bore Đorđevića. Navikli smo na šalu sa smislom, na dobru pesmu, ritam i energiju, a reči hvale čuju se sa svih strana ovih dana. Kako za nastupe legendarne grupe, tako i za omiljenog beogradskog rokera. Kako se osjećate dok vas hvale? Neprijedno mi. Da, stvarno, mislim, ipak sam koliko toliko skroman čovjek, pa bez obzira da... Ali kad neko kao Matija kaže takve reči, onda stvarno mi je malo neprijedno. Pogledaj dom tvoj anđele i skini pauče u Sočiju. Vidjet ćeš frizore potresne, vidjet ćeš nesrećne i bolesne, vidjet ćeš čeme, smrt, ja. Da nije ništa drugo ispeva, ova pesma je bila dovoljna da mu za savremeno obezbedi mesto u vrhovima srpskog pesništva. Među najzdravijim, najdarovitijim sinovima srpskog jezika. Teško umetnicima poput vas kada vide neke stvari malo šire? A možda vidim malo šire. Možda se desilo tako slučajno da neke stvari pogodimo napred, a možda mi je Bog dao talenat da to uobličim u stihove koji su prijemčivi, koji ljudi čuju. Zaključio sam da je današnje vreme najbolje, ubedljivo najbolje, biti glup. Kako je lepo biti glup, kako je lepo biti glup. Stoka ume da nervira, udaj šta ti se servira. Kako je lepo biti glup, kako je lepo biti glup. Bolje mozak će krivati, pa ću tati plivati. Kako je lepo biti glup. Ako ti dosadi da budeš samac, seti se da je onaj tvoj čamac. Kada te talasi na barku popnu, zaplovi prema najbližem kopnu. Divljaj u luci od žene do žene i svaku pitaj da li bi da krene, da pusto ostrovo s tobom deli, vidjet ćeš da to ni jedna ne želi. Ali i kako rekoše pisci stihovima koje često voli da začini i po nekom psovkom. Bolje bi se ženama dati, neće ih gutati, a manje će svratiti. Nova zbirka pesama Bore Đorđevića nosi naziv Pusto ostrvo, pa se nužno nameći i pitanje. Jesmo li mi, jeste li vi na pustom ostrvu? Jesmo li svi na pustom ostrvu? Pa nismo još na pustom ostrvu. To je možda malo pesimistička pesma, ali ima i takvih dana kad se loše raspoloži. Niko od nas pojma ne. Na kraju ipak želim da ti priznam, sad kad je prošlo sve, da još ponekad pomislim na tebe i da mi nedostaješ. Muzika nije moj izlaz, muzika je moje spašavanje. To znači da je muzika, da sam muziku prihvatio i to što radi Duo Moderato, jel? Je nešto potpuno lično i intimno, ali smo mi za ovih 15 i nešto godina uspeli za, potpuno jedan nivo, ovako svilenu i nežnu i suptilnu i stilizovanu muziku. A spašavanje je u smislu da ne koketiramo sa visokom estradom,
ne pravimo pesme, hitove, da se udvaramo ne znam kome, ne sviramo na nekim političkim mitinzima, ne radimo prosto takve stvari, a uspevamo da imamo dovoljno poziva, da možemo od toga pristojno da živimo. Dakle, moguće je, ali nije lako. Gledati drugi kako nastupaju više od vas, viđeniji su, plaćeniji, ali jednostavno vi ne možete protiv sebe. Muzika koja vas pokreće ka životu ne da vam da pravite kompromise nakon kojih ćete se stideti pred sobom. Čini se da je to pre svega pitanje karaktera i prirode čoveka. I znam da čuvaš svoju haljinu, da se ne predaješ. Kad vratim film i razmislim o svemu, ipak mi nedostaje. Vokalna grupa Konstantin i duo Moderato prijatelji su koji se bore za svoju muziku, ali i za vrednosti koje, nažalost, polako gubimo. Uporni su, ne odustaju i vraćaju nam emocije i veru u neka lepa ponašanja kroz svoje delovanje. Ovoga puta kroz pesmu Suviše si lepa. Plašim se za taj spot, isto uvečeno kako će publika da ga prihvati. Tu nemamo scena nasilja, nemamo avione, nemamo kamione, nemamo psovanja, nemamo erotskih scena. Ne znam kako će proći to sve, ali nadam se da će naša publika izdržati. Mislim, ovu količinu lepota. U pogledu vidim, izdajete sjaj. Da je našoj priči već odavno kraj. Po usnama ti vidim da si ljubav bila. Suviše si lepa da bi verna bila. Doba novogodišnjih praznika, vreme je i potrage za univerzalnim receptom kako biti svoj, a srećan. Kako biti bolji i učiniti vreme puno izazova u kome živimo prihvatljivijim, lakšim, bezazlenijim. Nema takvog recepta, nažalost. Postoji samo nešto da se naoružate sa dobrim prijateljima, da radite dobre stvari koje vas ispunjavaju, da ne mislite puno na okruženje, novac i okolo što sve kvari našu sreću. Bilo je mnogo, mnogo načina da kažeš s Bogom i odeš ti. Al zašto nađe onaj najgori da me ne ostavi? Do povratka nekih boljih i emotivnijih dana slušamo lepu muziku. Želimo lepe želje, pratimo rad duo Moderata, trudimo se da budemo bolji ljudi, da volimo ono što imamo i iz dana u dan činimo po neki korak ka lepšem sutra i našem ispunjenju. Spot snimamo za pesmu Dimitrio sina Mitre. To je prelepa jedna varoška gradska pesma iz Vranja i svi ljudi koji prate uopšte tradicionalnu pesmu, narodnu pesmu, odlično znaju da su to najlepše pesme, pesme od Meraka i sa Merakom. A isplakala sam se zato što je u pitanju pesma Dimitrio sina Mitre koju obožavam i koju znam da je Bilja volela da čuje u interpretaciji mog oca. Ja u ovom spotu imam 15 fantastičnih glumica, divnih ljudi, divnih žena, jer ovo jeste jedna ženska priča, teška priča i trebalo bi da se
ona nekako oboji emocijom, a ko će to bolje od naših fenomenalnih glumica koje će se pojaviti ovde. Nikad ništa slično nisam radila, ali divno mi je što sam se stvarno, odlična je atmosfera, tako da sam se stvarno osetila onako kao kad bih tu pesmu, koju inače mnogo volim i spada u jednu od moje tri omiljene pesme, kao kad bih je slušala sama kod kuće, i tako sam se nekako pustila, onda su mi prošle neke baš razne misli. Ja sam mislila, ajde sad slušamo pesmu, pa to će da budu reakcije, međutim dobro su bila uputstva reditelja. Tako da sam dosta prošla kroz tu pesmu, boga mi emotivno. Moj idol od malena i nekog kog sam ja najviše na svetu želela da upoznam i dodam da slušam. Jedna se desilo pre 4 godine ovde u Oteljaju 212. predstavio Brod plovi za Beograd. Eto, Gorica mi je nekako ispunila taj dečiji san i dovela da je upoznam. I ovo, kad je ona mene pozvala da budem deo ove ekipe i celog ovog projekta, nisam znala malo pre da li se više tresem od emocija koju ona prenala na nas, ali tako što je ona došla da me zagrla. Vi ste jedna od retkih koje ste stali danas ispred kamera da niste pustili suzu. Pa ja rekao, ajde, kad svi puštaju suzu, možda ja, ne moramo svi da pustimo suzu, ali Ja lako pustim suzu i to je, to mi je onako, pa eto, ne znam, bilo mi je divno pred kamerom i kažem, našarila sam se, glumice retko kad dobiju ovako dugačak, krupni kadar. Ja sam počastovana što sam deo ovoga, ja volim Bilju, odvojeno od njenog rada, volim i njen rad, tako da kad su me pozvali, bila sam nekako vrlo privilegovana tom činjenicom što sam u svemu tome. Nesim